Gospodine direktore, već se duže vremena čeka, mada su vaše rastojanja skoro svakodnevna, da skener bude popravljen. Kakva je trenutna situacija? Za sada nemamo nikakvih lepih i pozitivnih informacija. Stanje je isto kao što je bilo. Radi se o velikoj cifri, kao što smo rekli, 12 miliona 700.000 dinara. Naš finansijer, Ministarstvo zdravlja, pretpostavljam da s obzirom na sve ove situacije koje su se nama dešavale i poplave i probleme koje imamo, nemaju dodatna finansijska sredstva, jer se svaka budžetska godina planira godinu dana napred. Mi smo za ovu godinu dobili predviđena sredstva i sad, ako bude bilo mogućnosti, nadamo se nekim vanrednim sredstvima. Obratili smo se Delta Generali osiguranju kao našoj kući osiguravajućoj. Oni su nama podneli zahtjev da dostavimo račun o servisiranju, a s obzirom da ne možemo da trenutno uradimo servis, tu smo stali. Ono što je bitno za sada, jedini ko je pružio ruku pomoći i ko želi da nam pomogne, to je Tigar Tires. Oni su već nama jednom dali 1.300.000 dinara i servisirali prošle godine aparat kad nam je bio u kvaru. Sada ljudi hoće da pomognu, ali ipak je to veliki zalog i za njih da bi sve preuzeli na sebe. Vidjet ćemo kako će to dalje ići i nadamo se pozitivnom rješenju da zajedničkim snagama i ministarstvo i lokalna samouprava koja ima svoje probleme i svoje budžete i svoje rebalanse i svoje obaveze po pozicijama i po linijama. Da li su oni pokazali neku spremnost u smislu nekog odvajanja, sad će rebalans uskoro? Za sada, što bi ja rekao, postoji samo jedna stvarno dobra volja, ali s obzirom na sveopštu situaciju i na sve probleme koje imamo, nemamo pozitivnu povratnu informaciju. Ima dosta uspešnih pirotskih preduzetnika, da li je neko makar pitao, zvao? Ne, niko se nije javio, niko se nije zainteresovao za sada.